bez hrane. Ostala sam bez hrane, znači ko bude vođa, želim najveći budžet. Inače, nema žurki, sabotiraću sve zadatke, pa makar bila i kažnjena. Ima se, može se, tako da nije mi problem hrana, mogu da budem gladna. Ali zbog krađe moje hrane, zato što dobijam nedeljama najmanji budžet, sada ću da vam pravim haos. Toliko. Pa ja ti nisam dao najmanji budžet. Mi. Vaco, ja ti nisam dao najmanji budžet. Pa nisi, ali kao da jeste. Dobre. Ne ide ništa. Vaco, ja pričam. Ali čutim. Opa. Da ja čutim. Ja... E, sad nećeš pričati. Dobro. Šta ćemo sad? Sad nećeš pričati. To ti će mi zabraniti. Ja ću ti zabraniti. Zato što mene... Pa samo mene učutka. Što njih ne učutka? Pa ti kad ja pričam, čutim. Pa lepo mi kažeš. Ali lepo mi...